Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Svake subote od 13 časova na talasima Radio Novosti 104,7 MHz. Imao sam otprilike 12 godina kada sam po prvi put uspeo da snagom volje uklonim jedan prizor koji mi se pojavio, ali nikada nisam uspeo da savladam bljeskanje svetlosti koje sam pomenuo. To je verovatno bilo moje najčudnije iskustvo, a za njega mi nije bilo objašnjenja. To mi se obično događalo kada bih se našao u opasnosti, kada sam bio u nevolji ili kada sam bio jako uzbuđen. U nekim slučajevima video sam plamene jezike koji ispunjavaju sav vazduh u mom okruženju. Umjesto da vremenom slabe, oni su postajali sve jači i kao da su dostizali vrhunac kada sam imao 42 godine. Kada sam bio u Parizu 1883. godine, prihvatio sam poziv jednog istaknutog francuskog proizvođača da se pridružim družini koja ide u lov. Bio sam dugo zatvoren u fabrici, a boravak na svežem vazduhu me je čudotvorno okrepio. Kada sam se te večeri vratio u grad, imao sam sasvim stvaran utisak, kao da mi se mozak zapalio. Video sam neku svetlost, u čijem središtu kao da se nalazilo neko malo sunce. Celu noć sam proveo stavljajući hladne obloge na svoju izmučenu glavu. Konačno su se bljesci proredili i oslabili, ali trebalo je više od 3 nedelje da sasvim iščeznu. Kada sam primio drugi poziv od njih, moj odgovor bio je izričito ne. Dobar dan, eto. Proleće, kao da je proleće u Beogradu i opet su neke biljke, ali dobro je, pročistimo glas. Emisija Radio Tesla ili Radio Tesla. Moj današnji gost je poseban gost zato što osim Tesle kao ličnosti dela ovog našeg neprevaziđenog naučnika i čoveka jeste tema emisije, ali takođe želim da u ovoj emisiji osim od obnovljivih i održivih izvora energije, ono što je Tesla zastupao, pričamo o mladim ljudima kojima je on bio inspiracija. Jedan takav mlad čovjek danas je gost u mojoj emisiji i vašoj i zove se Miloš Ćorlomanović. Zapamtite ovo ime. Miloše, dobar dan. Dobar dan, poštovanje Jasmina, poštovanje našim slušaocima i poštovanje svim dobrim ljudima u svetu. Lepo, lep pozdrav. Eto, Miloše, želimo danas da pričamo kako je Tesla uticao na tebe, kako te motivisao da se baviš pre svega fizikom, jer on je u stvari, naši gosti koji se mnogo više razumeju njega i njegovom delu, pričali su da je on pre svega bio fizičar, jer je u to vreme sve te nauke su bile manje razvijene i nisu imale svoje nazive. Fizika je bila prevashodno na naziv za tu struku. Iz nje su potekle sve ostale struke, elektronika i ostale tehničke nauke. Upravo, da. Obično je zabluda kod nas, a i šire u svetu, mada pogotovo kod nas, Teslu uopšte, na primjer, ne spominju na fakultetima prirodnih nauka. Oni misle, Tesla se obično vodi kao inženjer, da, pronalazač, znači inženjer elektrotehnike, i u tu ruku isto moj kolega donekle, ali na primjer ne shvataju da je Tesla jedan od prvih ljudi, pionira, začetnika koji je dao određene postulate u fizici, ali na primjer fizika ne može da se kaže da je postojala čak ni u Faradejevo vreme, razumete? Znači, fizika je nastala zapravo iz takozvanih mešanih oblasti, mešanih znanosti. To su u suštini do druge polovine 19. veka bile neke hermetičke nauke poput alhemije i sve to, i Faraday u suštini bio alhemičar. Znači, pogotovo ne možemo fiziku stavljati u vreme Njutna i Leibnica. Znači, ona jednostavno ne postoji u to vreme, iako su oni jedni od prvih koji su definisali jedno od osnovnih zakona, bar što se tiče klasične mehanike.
ali fizika ne postoji, tako da se ona u suštini razvija od druge polovine 19. veka, da, pa evo do dan danas. Mada imala je u suštini njen period kroz koji je najviše prolazila 20. vek, nije baš toliko slavan za fiziku, u smislu da je fizika mogla mnogo brže da se razvije. Da su ljudi ispoštovali neke postulate koje je definisao Tesla. Tako da, iako je 20. vek bio, da tako kažem, dosta turbulentan, on nije dao neke stvari stvari koje se uče, na primjer, jako su malo izmenjene. Na primjer, mi ne znamo mnogo toga šta je Sovjetski savez radio u svoje vreme. Da. On je poštovao Teslina načela i oni su imali bukvalno od same ere osnivanja Sovjetskog saveza, znači još od 20. godina, neka, da tako kažem, ekstravagantna istraživanja. To su neverovatne stvari. Naprimjer, danas mladi studenti nemaju predstavu kada govore, recimo, o aeronautici, kosmonautici, balistici. Oni i dalje razmišljaju po onim principima propulzije, razumete? Da. Propulzija je bila objašnjena još u vreme aleksandrijskih alkemičara. Da. Oni ne znaju da, na primjer, postoje određeno motane zavojnice koje kada se stave u neki ohlađen gas mogu da proizvedu određena polja, se nazivaju torzijona polja, da izazovu levitaciju. Na kontu toga, na primjer, ja sam dobio od ljudi koji su bili naši atašeji u Sovjetskom savezu u Rusiji, da su oni još dalje otišli i našli su, na primjer, materijal koji se naziva keratin. On je u sastavu naših noktiju, naše kose, paučine, egzoskeleta, insekata i tako dalje. Da on kada se ne elektriše, na primjer, on levitira. Mi znamo svi kosa kada se ne elektriše, ona osim što se drži za glavu samo se oslanja, on u stvari levitira paučinu. Kad vidimo, vetar ne može da nosi paučinu, ona ima suviše široko tkanje. Ona u stvari levitira zato što se ne elektrišala zbog nekih određenih uticaja. Sjajno. Eto, kažem vam, interesantan gost za ovaj dan. Budite uz nas, emisija Radio.
emisije Radio Tesla ili Radio Tesla i nastavljamo priču sa mojim današnjim gostom Milošem Ćorlomanovićem. Miloše, reci nam nešto o sebi. Pa evo ovako. Ajde da počnem na primjer od rođenja. Pa to je malo komplikovanije. Znači, rođen sam u Pančevu. Neka to jeste, pripadalo je valjda gradu Beogradu, to je odvojeno, ali ja se generalno Beograd. Pančeva nikad nisam ni sećao, sam ja samo rođen zapravo u Pančevu, čiji u dokumentima se ja vodim, tako da neko ikad ako bude nešto pisao o meni, znači da zna na primjer da ja nisam rođen u Kovinu, ali sam odrastao u Kovinu, znači najveći deo svog dosadašnjeg života ja jesam proveo u Kovinu, doduše školujući se u Smederevu, stručno, znači na elektrotehnici. I posle sam se, eto, usavršavao sam se u Beogradu. Radio sam tako usput za neke firme kao projektant, najduže za kompaniju Mekotek iz Singapura, za njihove telekomunikacione sisteme, tu sam radio neke projekte. Ali sve vreme u suštini ja sam imao dar za fiziku, ja to znam, znam još od osnovne škole, na primjer moja profesorka fizike mene nikad skoro nije držala na času, nego me puštala u kabinet fizike da se ja igram tako tim napravicama, eksperimentima, s tim teslinim trafoima, zavojnicama i tako dalje. Još sam bukvalno u osnovnoj školi proučavao nuklearnu fiziku, što neobično, baš nije uobičajeno za uzrast takvog deteta, da. Onda sam uspeo još u prvoj godini srednje škole, znači imao sam 15 godina, da nabavim nuklearnu, atomsku i nuklearnu fiziku za fakultet. Sam bukvalno čitavu knjigu izučio još tada. Skonto sam kako laser radi, na primjer, i generalno uopšte kako rade ti takozvani kvantni generatori, čiji se rad zasniva na kvantnom fotoefektu koji je Einstein opisao 1915, ako se ne varam. Znači, posle radio sam na raznoraznim stvarima, znači mnogo toga je mene zanimalo. I si pravio neke... Od oblasti elektronike, preko nuklearne fizike, generalno atomska jezgra, pa do tako kompleksnih stvari kao što su biološki sistemi, na primjer. Takođe sam radio sa vodom. Voda ima neverovatna svojstva. Pošto je moja uža struka biofizika, u stvari, neko bi možda rekao, pa dobro, kao voda nije biološki sistem, ali to u suštini nije tačno. Voda se i tekako ponaša kao biološki sistem. Naprimer, većina ljudi ne zna da voda može biti živa ili mrtva. Sve izvorske vode, na primer, one su žive vode, dok vode koje stoje u barama i generalno flaša, koje se ne nalaze u vodotokovima, one umiru. Znači, voda ima neki svoj biomagnetizmus koji se generalno kreće u vrednostima sličnim kao i kod čovekovog biološkog magnetizmusa. Znači, to su frekvencije koje mi možemo uhom registrovati u dijapazonu akustičnih zvučnih talasa. Znači, tipa od 1 Hz pa i nešto niže, pa do nekih 20 i par hiljada Hz, na primjer. To su biološke frekvencije. Na tim frekvencijama i generalno na načelima biomagnetne rezonance i zasnivaju se radovi uređaja koji se danas koriste u kvantnoj medicini, koji su inače najduže vremena su se njime zabavljali Rusi. Njihova istraživanja su najdugotvornija i najdelotvornija. I direktni su nastavak istraživanja, opet dolazimo znači do Tesle, njegov drugi asistent, doktor Rajf, koji je radio na stvaranju generatora za kvantnu medicinu. On je tako, i to se nije zvalo kvantna medicina, ali je
da tako kažem, začetak u tome. Da. A začetak se u stvari nalazi u Teslinim načelima, da, koje on predvidio i on ga je uputio u stvari u kom pravcu da ide. Jel, pazite, svaki materijalni objekat vibrira. Da. Znači, ne postoje sistemi koji ne osciliraju, neoscilirajući sistem u univerzumu, generalno od mikroskopskog kvantnog nivoa pa do makroskopskog, ne postoji, znači sve je oscilira. Kada ne bi oscilirali, jednostavno nestali bi postali, u tom da. Trenutku, razumete? Da. Bukvalno bi se raspali. To su u suštini neka načela još koje je Marks opisivao onom dijalektičkom materializmu, ali on se nije razumeo toliko u prirodne nauke. Samo u pare. Znači, bukvalno svaki kvantni objekat ili svaki atom, molekul, makromolekularna struktura, pa i biopolimeri kao makromolekularne strukture imaju svoju spinsku frekvenciju. Znači, kada se ona remeti, dok su te frekvencije kompletno u redu kao neka simfonija, organizam je, na primjer, potpuno zdrav. Dok samo jedan glas u toj simfoniji da nije kako valja, to je već signal virusima da kreću da napadaju to područje. Virusi u stvari tako reaguju. Da. Razumete, virusi imaju neku svoju frekvenciju, funkcionišu kao jedno jato, roj. Ta frekvencija služi u stvari da ih sinkronizuje. Da. I oni jedni drugima samo šalju signal, znači dovoljno da je jedan utvrdio, ima da se na tom mestu posle namnože milijarde njih, formiraju čitav jedan svet, univerzum za sebe. Sad, delovanjem po principu generalno elektromagnetne rezonancije, toga što se naziva biomagnetna rezonanca, znači, nema tu toliko nekih mističnih priča kojih mi bukvalno shvatimo da je to nešto džabu. Da. Ne, sve se to može naučno objasniti. Ljudi su napisali magistrature, doktorate na tu tematiku. Može se objasniti kako sve to radi. Znači, kao što ja razumem, moj doktorat generalno sadržava veliki deo toga o nuklearnoj magnetnoj rezonanci, tako i postoji isto magnetna rezonanca svakog biopolimera u nama, svakog organa, razumete, moguće je izazvati i moguće je dati akreciju tom spinu da se on ponovo uspostavi u toj vrednosti koju on ima. Znači, da bi se to znalo, mora se imati matrica svih frekvencija, kako organizam pravilno treba da funkcioniše. To su istraživanja, naravno, to je sve dobijeno direktnim meranjem, eksperimentalne istraživanja, ona su trajala decenijama, bukvalno. Znači, ja samo koristim rezultate toga, ali sam uspeo, na primjer, da usavršim neke uređaje. Dok su takve metode, na primjer, nekad i ekstremno skupe. Za naše poimanje, znam, moja supruga, na primjer, da je ona zbog neke svoje boljke plaćala i po 100 evra za jedan takav tretman. To je precenjeno, generalno ta tehnologija je precenjena. Takvi uređaji se kreću cenom od više stotina evra preko nekoliko hiljada do 10.000 evra. Takav uređaj u nekoj masovnoj proizvodnji, na primjer Kinezi kad bi ga proizvodili, ne bi trebao da košta više od 15-20 evra. Razumete, ja sam izradio jedan takav uređaj sa preko 1000 terapija. Svaka terapija je jedan set frekvencija, razumete? Da. On se kači na kompjuter, laptop, na primjer, ne treba vam nikakvo dodatno napajanje, to je on radi svoj posao. Generalno, znate kako, uvek sam imao problem da nađem financije, investitore i to. Ali uspem većinu prototipova, sada sam odlučio da poslušam, na primjer, savet nekih ljudi, takozvanom uspostavljanju paralelnih institucija ovde, pa sam odlučio da otvorim neki svoj institut. Sad tu radimo jedan kolega i ja, se naziva ININT, Institut za napredne istraživanja Nikola Tesla. Da, to je baš lepo. On inače nosi ime Tesle. Lepo. Da, u njegovu čast, jer radimo po tim principima. Uspeli smo da izradimo prototip toga i nastavit ćemo da izrađujemo takve stvari, znači koje su, neki kažu to je neinvazivni metod, ja kažem u stvari to je slabo invazivni metod, razumete? Tako. Možda neko ne ubrizgava hemiju u vas, ali
dovoljno da ulazi čak i mala energija niskog intenziteta, da. Razumete, čisto neka informacija da se unosi, jeste u neku ruku. Može se čovjek izvežbati, nije to nemoguće, evo na primjer kao ja. Ja više od 2/3 svog života, na primjer, nisam bolestan. To mogu da potvrde svi ljudi koji me znaju. Da. To ja nazivam već medicina svesti. Ja mogu svakog čovjeka da naučim da to radi, ali primetio sam generalno da ljudi to ne žele. Ljudi obično traže čarobnu pilulicu. Da, ne vjeruju. Nisu disciplinovani u stvari, neće da disciplinuju svoj um. Da, postoji jedna priča koju sam čula jednu priliku kad je neko rekao, kad mu neko nudio neku takvu instant priču, rekao je pa nemoguće da to postoji, pa ljudi bi bili zdravi. A onda je čovjek ovako rekao, pa jesu li fizičke vežbe zdrave za ljude? Pa jesu, pa zašto svi onda ne rade? Eto, to je ta priča uprošćena i ona se sve manje vjeruje. Tako je. We'll be right back.
radosti. Nastavljamo emisiju Radio Tesla. Miloš Šarlomanović je ovde, naučnik, mladi fizičar. Priča nam o svom radu, sve ono što mi možemo, u stvari ja nastojim da pretočimo sav njegov rad koji mi ne možemo baš skroz da razumemo, ali znamo da neke stvari mogu da se ipak prevedu i da najveći deo naših slušalaca shvati i da sazna ono što mu zaista treba. Jer ovo sve što on priča ima veze sa onim što mi svakodnevno srećemo i što možemo sebi da pomognemo, da uradimo, da napravimo. Ili da se više zanimamo još. Da, da, tako je, tako je, tako je. Eto, na primer, dohvatili smo se uvek neizbežnih stvari, medicina, zdravlje, lečenje, to uglavnom ne može da se kupi, ali zdravlje je jako bitno za čoveka, smatram da je zdravlje pola sreće. Kako ne? A ono drugo pola sreće, to već čovek sam treba voli, da... Ko šta voli, da. Da, da, da. Neko voli pare, neko voli nešto drugo, pa eto. Kako pa kažem, na primer, eto, mi smo svi navikli, u stvari, tako nas uče. Ajde da se zadržimo, na primer, na zdravlju. Da je uvek za to da bi se vratio neki balans u organizam, potrebno da se brizga određena doza neke hemikalije. Tako, a mi znamo iz Paracelsusovih principa da je u stvari svaka hemikalija otrov, samo je pitanje doza. Razumete, na primer, ja znam nekoliko slučajeva ljudi koji nikada nisu uzimali lekove od malena, ali nama se ne daju od malena i bebama kao i odraslima isti lekovi, nego se to radi po onim principima kako su se tretirali prinčevi da ih neko kasnije ne bi otrovao. Razumete? Znači, čovek koji nikada nije uzeo bilo kakav lek za neku najobičniju boljku, smirenje i to, ako ga uzme kao odrastao, otrovaće se od njega. Da, razumete? Zato postoje ti takozvani homeopatski lekovi, mnogo puta razblaženi lekovi. Postoji, na primer, metoda da vi ne morate mnogo da se cimate sa razblaživanjem. To je ipak jedan postupak, razumete, da vi nešto razblažite 100 puta ili 1000 puta. Postoji postupak jednostavno da se bez ikakvog kontakta hemikalijama, na primjer, prenese informacija i da se voda informiše kao taj lek da radi to. Znači vi apsolutno u svoj organizam ne unosite nikakvu hemikaliju. Znači ni na molekularnom, ni na atomskom nivou. Samo na mentalnom. Da, bukvalno znači voda se informiše. Postoje ovaj... neki ruski naučnici koji su još u početku sovjetske ere radili, to je bila takozvana teleportacija virusa. Ja sad ne mogu da se setim kako se zvao prvi čovek koji je to radio. To je kasnije potvrđeno tokom decenija, čiji rađene su bukvalno na hiljade, desetine hiljade eksperimenata kako se kroz stakleno zvono može sa zaražene kulture zaraziti nezaražena kultura bez ikakvog kontakta. Samo na taj način što će kroz stakleno zvono proticati od zaražene kulture do nezaražene ultraljubičasta svetlost. I pod uslovom znači da su staklena zvona, te posude, načinjene od kvarcnog stakla. Znači kristalno staklo, od kvarcnog peska, to je onaj beli pesak. Da, da. Pošto ona ne iskrivljuje svetlost. Znači ne kvari informaciju koja prolazi kroz njega. I apsolutno će se posle nekog vremena virus, čuo sam da je pre jedno 4-5 godina jedan francuski naučnik navodno je dobio Nobelovu nagradu, zato meni je to bilo potpuno smešno, pošto znam da je to nešto što je u Sovjetskom savezu postojalo decenijama, ali eto, koliko je to sad i za samu Nobelovu nagradu, kad kažemo nepristrasno sve, ili i tu u stvari ima kao i u spoljnoj politici nekih faktora koji su trajniji nego generacije ljudi koji su to da, znači da, ja da. Nisam za verolog, ali prosto da, zašto raditi... generalno malo ljudi ima iz ovog takozvanog slovenskog sveta ili evroazijskog sveta koji su dobitnici Nobelove nagrade, iako su oni u suštini bili genijalni u mnogim stvarima.
i pioniri u mnogim stvarima, ali jednostavno, eto, da, nešto im se ne samo prizna. Ljudi generalno koji su bili bliski tim nekim strukturama sa zapada gde se to i daje, oni su dobitnici sve vreme Nobelovih nagrada. Toliko o klanovima. Kako je tekao tvoj rad? Kako je došlo do tvog uopšte interesovanja i kakve su tvoje perspektive, mogućnosti, kako to već ide? Pa ne znam, možda je to jednostavno i uslovljeno nekim sposobnostima koje je imao Tesla, za koje sam ja kasnije saznao slušajući tako neke ljude, što je mene potpuno oduševilo, i kako je on to opisao u toj svojoj knjizi Moji izumi. Na primjer, neke njegove sposobnosti koje sam ja primetio isto kao kod sebe, kao jako mali, mislio sam da to imaju svi ljudi, da. Onda sam jednostavno začutao kad sam saznao da tu stvari nije tako. Na primjer, ti lucidni snovi, gde čovek ono što zovu san u stvari potpuno percipira kao stvarno, znači sa svim zakonima fizike, što ja mislim kao učen čovek da je mozak, koliko god ćeli ima u sebi, u našoj galaksiji samo postoji mnogo više zvezda, znači pa i da se ograničimo na neurosinapse, ali opet, na primjer, kako se galaksije skupljaju u klastere i mega klastere i tako dalje, svemir je zaista ogroman. Možemo da kažemo da je to jedan super mozak, razumete? Da. Mislim da mozak, generalno kao mozak, ne može tek tako da simulira zakone fizike. Dok, na primjer, u mojim snovima postoje, jednostavno jesi to primetio, potpuno se pokorava zakonima fizike. Doduše, neke konstante su izmenjene, pa se negde nešto drugčije može. Na primjer, nije isti površinski napon ili gravitacijona konstanta nije isto. U svakom snu je ista. ali kao različiti svetovi, bukvalno to je Tesla tako opisao, da je to mene zadivilo kako je neko u stvari opisao te svetove kako sam ih ja definisao. Neki su bili kao da su stvarni od stvarnosti, da. To je Tesla tako opisao. A tad kad si čitao tu knjigu Nuklearna fizika za fakultet, dobro, sa kim si mogu da pričaš o tome? Sa svojim vršnjacima? Sa svojim vršnjacima ne. Da ste gledali čudno. To tek kasnije sam mogao tako s nekim ljudima nešto da pričam, ali sam u stvari video da i oni mnogo manje znaju nego generalno čak i profesori na fakultetu. Ako im to nije uža oblast, ne znaju toliko o nekim. Znači oni uglavnom predaju ono po knjigama, ima tu uvežbanost, svaki dan pređe lekciju koju treba da predaje i on to samo radi. Znači, ne možete da ga cimnete, na primjer, profesora klasične mehanike odjednom, da se tek tako prešalta na relativističku mehaniku, razumete? Već mu neke stvari nisu jasne. Ja ne razumem, ali pokušavam da shvatim. Nemam ni odakle da pročitam, ali dobro, uvek treba znati koga treba da pitate. U svakoj oblasti. Tvoj rad. Da. Zašto je on koristan za nas? Pa osim medicine, koja smatram da je tu jedna od najbitnijih, na primjer, može biti korisno i za dobijanje energije. Jer energija takođe, kako gledano u ovom našem tehnološkom smislu, je jako bitna. Znači, svet kakav smo mi stvorili tokom svoje istorije ne može ovako doveka da postoji. Mi to kao fizičari znamo da je to tako. Jednostavno, mi kao vrsta smo takvi da svaki izvor energije koji nađemo, znači mi u stvari uništavamo materiju, pretvarajući je u najniži oblik energije, to je toplota, i mi samo povećavamo entropiju. Da. Znači, svaki naš sekund postojanja kao čovečanstva u stvari je ogromni trošenjem stvari. Ogromni stepen entropije, pa jeste, i uvećan. Pa znači, mi na primjer ne znamo još uvek kako se može takozvana neutralna energija, energija mehaničkog etra, fuzionisati u neki konkretni oblik. Znači, ne znamo kako da uzmemo energiju iz tih neiscrpnih izvora o kojima je govorio Tesla, ali to je moguće. Ja upravo radim na takvim sistemima, to opisujem u svom doktoratu, kako se može manipulisati žiroskopskim efektima i uopšte, znači, svim spinskim efektima, kako je moguće manipulisati, da se dobije određeno uvećanje energije, negde taj faktor 200, negde 300%.
Neki kažu da se i dosta više može dobiti, 7 ili 10 puta veći iznos. Zavisi sa čime se radi. Najviše se dobija kada se radi na subatomskoj razini. Tada je faktor najveći. Možete raditi i na molekularnoj razini. Naprimjer, postoji takozvana hladna fuzija. Cepanje vode, ali ne obične H2O, nego takozvane slabo zasoljene vode, koja je provodnik. Razumete i vi onu energiju koju ste uložili da pocepate to, gde se istovremeno kroz tu vodu stvara munja, koja je opet tu elektrolizovani taj gas praskavac, vraća opet u vodu. Kada to iz toplote prevedete opet u iznos energije, vi imate neki faktor 300-350%, na primjer. To je dokazano, postoje snimci, znači, na YouTube-u gde se nađu, gde su to inženjeri pravili, to je dokazano. Vi već to imate, dok, na primjer, kada podete još niže, vi imate mnogo veći faktor. Kada počnete da čačkate sam žiromagnetni moment atoma, pogotovo u onim strukturama atoma koje imaju stabilni centar rotacije. To postoji samo u kristalima, razumete? Tu metalima ne postoji. Naprimjer, metal će nešto odati, on će se transmutirati, ali dok kristal je mnogo zanimljiviji, kristal ne možete da transmutirate i on će odavati veliku količinu toplote, razumete? Koja će dovesti do toga da kristal eksplodira na kraju, ali ako ga vi hladite umeđu vremenu, ta toplota se može odvesti negde, kao i u nuklearnom reaktoru, razumete? Znači, nuklearni reaktor je u stvari šipke uranijuma ili plutonijuma, koje se nalaze tretirane neutronima, razumete, koji u stvari dovode do fisije koja zagreva, cepanja jezgra, razumete, koja zagreva. Šipke bi se istopile da se one ne nalaze u reaktoru pod vodom, koji u stvari hladi, one stvaraju paru dalje, posle je već termodinamika, to već mašinci znaju kako ide na turbine i tako dalje pod visokim pritiskom. Zanimala sam od ove priče. Take it everywhere I walk. I'm an
Radio Tesla, prosto ne mogu da verujem kad je vreme prošlo, ali eto, za danas imamo još malo priče sa Milošem. Ono što mene zanima jeste gde ti u stvari izvodiš ove svoje eksperimente, kako to funkcioniš uopšte. Još malo nam približi ovo što je za nas tako daleko. Da, pa evo ovako, naravno ove moje sposobnosti nisu mogle da prođu neprimećene, tako da su neki ljudi dobre volje to primetili. Nažalost ili na sreću, mislim, niko od njih nije sa tolikim financijskim sredstvima, ali eto, uspeli su na primjer da mi organizuju kod jednog čoveka, mog prijatelja Mišketa, laboratoriju na Topčiderskom brdu, gde on i ja možemo raditi eksperimente i generalno napraviti prototip skoro bilo čega. Dobro, neki prototipovi su naravno i zahtevniji, sama izrada nekog prototipa može biti zahtevna, zato su meni potrebni generalno investitori. Dobro. Ali verujem da svakom investitoru će se to isplatiti bilo u kojoj oblasti, da ja mogu svojim znanjem da pokrijem dobar deo oblasti bilo čega. Čovek, znači, bilo koji kapital da ima, ne mora da investira u medicinu. Može istraživanje vode, hrane da investira. Nije bitno energije i tako dalje. Dobro. Mogu da učinim nešto za njega. Evo, mi ćemo pokušati da učinimo nešto za tebe i ovim putem pozivamo neke buduće investitore, neke gospodine Morgane i ovde u Beogradu i u Srbiji, ako postoje, da ulože u ovu nauku koja je potiče odavde. Verifikovat ćeš to u Pertu. Tako je, tako je. Kako je sudbina tvog doktorata? Kada će to biti? Pa sad vidjet ćemo kako budem imao malo slobodnijeg vremena, čisto da samo mogu da asemblujem svoj doktorat, da tako kažem, da sastavim gomile spisa, nešto korisno. Pa u svakom slučaju ja imam u suštini 8 godina, ili ajde jednu godinu manje, on je meni odobren još početkom prošle godine, da ga odradim. To je po njihovom zakonu neko vreme koje je ostavljeno doktorantu da odradi eksperiment. Ja to naravno dugujem jednom svom velikom prijatelju koji nažalost više nije sa nama, koji mi je to organizovao i jedno vreme je bio moj investitor, ali on nažalost ubijen u Pertu. Napravljeno je da je to samo ubistvo, što nije tačno, naravno. Ja sam se par dana pre toga čuo sa njim. Čovek se ne ubije tek tako sam. Da.
takvim samoubistvu prethodi dug period depresije, tako on je bio čovjek, iako imao pare, znao je da se oduševi malim stvarima, takvi ljudi se ne ubijaju tek tako, razumete? Naravno. Želimo ti da što pre dođeš do svojih rezultata, ako možemo stojimo tu, pre svega informisanjem javnosti, želimo da ti pomognemo kao i svim mladim ljudima koji imaju tu viziju, koji imaju put, koji je naravno Tesla negdje trasirao, što se tiče i tih investitora i tog tvog investitora, cela priča liči na Teslu, tako da sličnosti ima, ne brini se, čak i za film, jednog dana kad se bude radio roman o tebi, tvoja biografija, ima što da kažeš, sve ono što jesi ponikao odavde i sve ono što si dobio kao mogućnost koju treba da iskoristiš, svu našu podršku koju ćeš imati uvek, pre svega medijsku. Hvala ti za današnje gostovanje. Hvala i vam, Jasmina. A naravno, vas pozdravlja Jasmina Pešić. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Radio Tesla. Svake subote od 13 časova na talasima Radio Novosti 104,7 MHz.